Automedija. Vožnja u kojoj mašta postaje stvarnost. Intervju. Samo oni koji nisu živjeli u inostranstvu misle da je tamo negdje sve bolje i lepše i da je život obasjan suncem. Nema veće sreće nego biti u svom dvorištu, na svom terenu, u svojoj zemlji. Priznajem, ja spadam u tu grupu ljudi koji smatra da je život u nekoj razvijenijoj zemlji mnogo bolji. Ali razgovarajući sa ljudima koji su proveli godine u inostranstvu, više nisam sigurna. Nedavno mi je reditelj Vladimir Paskaljević ispričao kako je on otišao da studira u Mexico City i zašto je odlučio da napusti studije. Kaže Vlada, kod kuće je ipak najlepše, ali to nije glavni razlog zašto je ovaj mladi reditelj spakovao kofere i vratio se u Beograd. Ostanite za Automediju. www.autobrief.com Autobrief. Sadržaj koji osvaja. Autobrief.com Intervju. Životna priča mladog reditelja Vladimira Paskaljevića, koji nam se nedavno predstavio filmom Đavolja varoš, možda bi mogla da se poistoveti sa njegovim filmskim prvencem, uslovno rečeno. Iako su njegove ambicije od malih nogu bile potpuno suprotnost od posla kojom se sada bavi, Vlada nije mogao ni da pretpostavi da će ga život odvesti daleko od porodice. S druge strane, iz istog razloga se vratio kući. Iz skoro istog. Naime, Vlada je 90. godine otišao u Meksiko sa namjerom da upiše režiju, što se i desilo. Pokušavao je sebe da pronađe u tuđoj zemlji, ali izgleda da su emocije i neiskustvo preovladali i naš junak je odlučio da krene iz početka, na svom terenu. Glavni razlog njegovog povratka je devojka u koju se zaljubio. U intervju koji je Vlada dao za Automediju, prosudite sami da li je to bila pametna odluka. Koliko si bio u susretu sa nekim hollywoodskim producentima, rediteljima, čak kao što je i glumačkom ekipom studirajući u Meksiku? Jeste vi imali neki dodatni tačak da? Imali smo toliko što ta industrija, znači čuvusko studiji i taj producent kod koga sam ja praktično stanuo, je imao veze i radio je sa Hollywoodom stalno, recimo Guillermo del Toro nam je dolazio u stan i on je bio tada jedan relativno nepoznat reditelj koji je tada upravo završio film koji zove je Istorija Kronosa, ja mislim, koji mnogi ljudi nisu vidjeli do skoro dok se Guillermo del Toro nije proslavio globalno. I recimo, on je tako bio jedna faca koja se u Meksiku bori za neki novi pristup filmu. Do tadašnja meksička produkcija je bila zato uglavnom nekim melodramama i nekim, da kažem, pastoralama ili nekim, u nekom melodramskom žanru je bila razvijena, ali niko nije radio filmove fantastike, on je bio prvi koji to radio. I upoznao sam onog glumca Rona Perlmana, onog koji igra u Ime ruže i s njim sam imao dobar kontakt. Bio je u Mexico City, nije poznao nikog, a došao je iz Los Angelesa samo da bi nasinkronizovao neke rečenice za Kronosa, što je, mislim, da on igra u Kronosu. I onda je zvao Alejandra, producenta kod koga sam stalno sam digao slušalicu, onda on, pošto je bilo dosadno, onda je on pričao samo pola sata, sat, on onda posle nešto vodio po Meksiku na neko piće, kao da mu dosta nimo s kim da se druži. To je, znači, zemlja koja dosta, koji sam bukvalno graniči sa Kalifornijom, tako da nije čudo što su oni toliko vezani i što je toliko, što postoji cijela nova generacija meksičkih reditelja u Sjedinjenim Državama, zato što je generalno invazija Meksikanaca, uostalom to je njihova teritorija. Zbog čega mi nikad neće dati vizu za Sjedinjene Države više posle ovog intervjua, ali šalim se. Ali zašto si se vratio? Zato što sam bio zaljubljen ovdje, verujem, nevojko ozbiljno, on kaže, nemojte smeti. Vratio si se zbog ljubavi, znači ostavio kompletno, a mogao si tamo da napraviš ozbiljnu karijeru? Pa ne, ja znam da sam mogao, to nikad ne znate, možda bi upravo napravio, ne bi napravio nikakvu karijeru, možda bi nešto radio sasvim deseto, nemam pojma, ja sam dosta se osjećao usamljeno tamo, dosta mi to sve bilo daleko od kući, imao sam 19 godina, nisam imao mnogo životnog iskustva, nisam znao šta znači život i onda sam dosta i lutao, uplošio sam se jednostavno od svega toga. Ovdje kod nas je trajao neki rat, ali tu mi je bila cela porodica i svi, i nekako sam ovdje osjetio da sam ipak neko ko dolazi odavde, ako nije odavde, koji bi tamo bio stranac, sad možda u Americi nije tako, ali ja nisam otišao u Ameriku, ja sam otišao u zemlju koja je ipak malo dalje od Amerike, a za Ameriku bi trebala viza. Mi smo tada praktično bili u ratu s Amerikom, oni su nam udarili sankcije, mi smo bili njihovi maltene neprijatelji broj, ne jedan, ali 2-3. I onako nisam bio baš siguran da bi to sve uspjelo i da bi to sve funkcionisalo kako se ja zamislio, pogotovo što ni moj otac ni majka nisu mogli da mi obezbede neko sada
neku startnu poziciju, ovaj, da ja to sad tamo ležerno studiram, pa kad završim da ostanem još, pa da dok ne nađem posao, pa da nešto ovo, ono ne, nego se jednostavno otac mi je dao šta je imao i rekao ja mogu ovoliko, a ostalo se ti snađi. Ja za 19 godina nisam osjećao da imam snage i hrabrosti za to, malo sam se uplašio, malo me i ljubav povukla kući. I ovaj, u stvari, da budem iskren, možda bi mogao da ostanem, da sam nešto bio, da sam mogao da predvidim, da sam shvatio šta će ovde tačno sve da se dešava i koliko će to sve da traje i da sam mogao da predvidim neke stvari. Imam ovo iskustvo, recimo, sada da imam da istih 19 godina i da mogu da odem, verovatno bi otišao u toj situaciji, malo bi stisao zube i sad prilike tačno znam kako bi, ali to jeste draž života i svih nas koji živimo na ovoj zemlji, što niko ne zna. Svi znamo šta bi radili ranije, ali niko ne zna. Ovaj... Da, to je naš večiti problem. To je prokletstvo čovečanstva. Slušali ste Automediju. Produkcija B2B Interactive Medijska grupa.